5.7. Lenc, Riblja Čorba u Mariboru ponovo, ali akustični koncert Čorba se čuje i bez struje. Prvi put u Sloveniji sviramo tako nešto i nismo sami. S nama je gudarski kvartet Metamorfozis, tri pratice vokala, dva bubnjara i to Crnogorca. Lupaju ozbiljno vredniču. Program je potpuno nov, sviramo dve potpuno nove pesme, sviramo neke pesme koje davno niste čuli, sviramo neke pesme koje ste čuli, ali u potpuno novom aranžmanu. Lent, 5.7. Vidimo se u Mariboru.